Živeti život po sopstvenim uverenjima i vrednostima. Pošto pričamo o startupovima ovdje i o mladim ljudima koji trebaju da osnuju startup ili su već u startupovima, dakle, prodaj ili prospekt je način kako sebi stvoriti šansu da te neko vidi. Ne samo za startup, nego za sve biznise je najključnija veština o kojoj verovatno niko nikad nije vodio računa, jer misle da se stvari prodaju sami od sebe. Svaki udah i izdah koji napravimo, to je borba za život. Biznis u give to get znači daću ti šansu i želju i volju i mene celog da te razumem. Dobrodošli u biznis podcast Start Me Up pod pokroviteljstvom Naučno-tehnološkog parka iz Novog Sada i uz podršku Ministarstva turizma i omladine. Moje ime je Andreja Mladin, ja sam vaš domaćin. Sa mojim sagovornicima pričam o inovativnim idejama, izazovima i uspjesima. Predstavit ćemo vam uspješne kompanije i startupe iza kojih stoje zanimljivi ljudi i još inspirativnije priče. Dobrodošli u još jedan podcast. Sa nama je danas Dragan Vojvodić, koga poznajem. Sandler. Da, to ostavljam nekako da se ti predstaviš, ali poznajem te dugi niz godina i za mene je velika čast što si danas ovdje sa nama. Obostrano. Hvala ti. Dobrodošao i reci nam pre svega, ako te neko još nije slušao ili na predavanjima ili bio si u drugim podcastima, čime se ti baviš? Jako teško pitanje. U poplavi mnogih zanimanja koje su danas postala vrlo komercijalizovana i jeftina. Čime se bavim? Bavim se otključavanjem ljudskog potencijala i sopstvenih uverenja, ali u kvantifikaciji onoga što je čovjeku jako bitno. Dakle, bavim se pomaganjem ljudima da žive život po sopstvenim vrednostima. Odnosno, bavim se time da pomažem ljudima da žive svoj životni stil ili popularno lifestyle, ali ne mislim na lifestyle da neko treba da ima 5 jahti ili 5 automobila skupocenih pa da kažu on ima lifestyle. Mislim na živjeti život po sopstvenim uverenjima i vrednostima. I to je sad jedna kategorija koja je vrlo rasprostranjena, a u biti to pomažem ljudima kroz način komunikacije, odnosno prodaje. Mogu da sebe da kažem da sam, a da ne bude da hranim ovaj svoj ego, ne porodicu, kao što je naslov moje knjige, ali mislim da sam vrlo specijalizovan za način komunikacije i prodaje koji prevazilazi sve ono što danas konkurencija ili drugi ljudi rade. Sad ću se nadovezati, zapravo rekao si tap, ajde kažem, ključna reč prodaja. Mnogi to krste i u komercijalu, što je sinonim, ali moja, recimo, prva asocijacija, iako znamo da je prodaja i u biznisima, ovdje najčešće se radi o inovativnim startupima koji nam dolaze i koje mi na neki način pratimo i savjetujemo i razne oblasti obrađujemo. Znači, jedna od stvari je prodaja. Ti ako smisliš nešto novo što nigde u svijetu ne postoji, ti moraš da ubediš sve da njemu to treba, da mu rešava neki problem. I to je onako dosta škakljiva i teška uloga, ali samo da se nadovežem kad sam na početku rekla prodaja ili komercijala, za mene je to su ovi dosadni ljudi koji te zovu na telefon i nude ti nešto što tebi ne treba. I onda često kada smo ulozi da nekome nešto prodajemo, mislimo da mi sa nekog treba da ubedimo nešto. A ja znam da ti imaš jedno potpuno drugo psihološko objašnjenje, u stvari kako olakšati taj pristup. Je li tako? Pošto pričamo o startupovima ovdje i o mladim ljudima koji trebaju da osnuju startup ili su već u startupovima, što je zapravo prodaja krv poslovanja. Dakle, prodaja ili prospekt je način kako sebi stvoriti šansu da te neko vidi. Ne samo za startup, nego za sve biznise je najključnija veština o kojoj verovatno niko nikad nije vodio računa, jer misle da se stvari prodaju sami od sebe. Dakle, to što si opisala jeste prodaj, to je prva asocijacija. Ali da bi se bavili nekim poslom, ja verujem da moramo da razumemo pojmove i stvari. Ako pogledaš termodinamički sistem, ako pogledaš aerodinamički sistem koji pokazuje kretanje fluida i zapravo kako avion savladava gravitaciju i kako savladava zapravo svoju masu i težinu i poleće, tako postoji, pored termodinamike, aerodinamike i human dynamics, ljudska dinamika. Ljudska dinamika je jedan set zakona biologije mozga, ljudskog ponašanja,
antropološki gledanog čoveka, jer smo zadati time. Mi smo dobili neke algoritme. Sad, ja ne volim da kažem da se prodaja, zato što ljudi ne vole da im se prodaje. Ljudi vole da razumeju i sami da ti priđu i da ti kupe. To je ogromno. Sad jedan veliki rascep, jedan kanjon koji je jako dubok i prevelik za premostiti jednim podcastom. Ali ja ću pokušati malo da približim to ljudima. Dakle, pošto sam i sam bio učesnik jednog jako lepog događaja, učio sam logoterapiju kod doktora Križe iz Zagreba, jedan vrsni hrvatski neuropsihijatar i lekar, pa sam privilegio da učim kod njega logoterapiju. I zapravo, čovek je rođenjem prenatalno i postnatalno, mi smo zadati od prirode da se plašimo. Jer prvi udah koji smo napravili je borba za preživljavanje. I kad pogledamo realno, svaki udah i izdah koji napravimo, to je borba za život. Samo mi to radimo nesvjesno, jer neki sistemi nam autonomno održavaju naš sistem disanja. E sad, kakva vezima sa prodajom? Ja se pitaš, vero? Ja da čekaš pa, odgovor. Sad čekam. Ok. S druge strane, dete kad se rodi, beba kad se rodi, preživljava samo iz jednog razloga. Dok mamine dobrote. Si ikad razmišljala o ovome? Pa, mislim, ima, nisam razmišljala na taj način. Ko drži dete u životu? Mama. Čime? Hranom, ili tako? Pićem, odnosno fiziološkim potrebama, ali toplinom. Zašto beba kad plače traži da se uzme iz kolice da ga mama stavi ovde? To je najjača kosmička veza koja postoji. Mama i beba. Od tog rođenja do pete godine života nama se upisuju primarne roditeljske trake. Znači, do neke druge godine dete retorički ne verbalizuje poruke. Ono ne razume šta mama govori, ali razume poruke kroz emotivno značenje. To se snažno upisuje našu podsvest. Pošto sam inače transakcioni analitičar, neko ko bude ovo slušao, ako mu je poznato, znaće šta govorim. Zastupam prava s doktora Erika Berna, koji se zove transakcionalna analiza. I do pete godine života mi smo završeni. Sa karakterom smo formirani, tačka. To je temelj za život. Kao što kaže Freud, da je detinjstvo otac odraslog čoveka. I u tih pet godina mi smo završeni. Čim se rodimo iz maminog stomaka, mi želimo u stomak. Pošto ne možemo da uđemo u stomak, mi kompenzujemo to. Čime? Želimo da nas neko voli, prihvati, da budemo voljeni, da budemo prihvaćeni. Dve najjače psihološke potrebe kod homo sapiensa. U prodaji sad, ja kad zovem telefonom nekog i hoću da zakažem sastanak, otvorim druga kamera, ili imam prodajni razgovor sa nekim, ja u biti na podsvjesnom nivou, pošto čovjek nije ono što misli da jeste, to je njegov alter ego, čovjek je ono što misli, a ono što čovjek misli je 95% sadržaja iz podsvjesti. Mi samo mislimo da nešto pričamo što je naš sadržaj. Naš sadržaj dolazi od roditelja naših do pete godine života. Ovo je fenomenologija, čista nauka. I onda šta se dešava na prodajnom razgovoru? Mi želimo u našoj podsvesti da jedan mali Dragan, koji će imati uvek 5 godina, iako veliki Dragan Sendar ima 53 godine, hvala Bogu, ali mali Dragan unutar meni ima samo 5 godina. Taj mali Dragan u razgovoru sa potencijalnim kupcem vidi svog roditelja. A šta mali Dragan želi od tog roditelja? Da bude prihvaćen. Tako je. A na koji način savjetuješ? Zato, ne, ja ne savjetujem to. To je pogrešno. Jer mali Dragan, ako traži da od nepoznatog čoveka bude voljen i prihvaćen, prvo, mali Dragan će biti jako frustriran, jer neće biti prihvaćen, a s druge strane to radi na pogrešnom mjestu od pogrešnih ljudi. Dakle, zen filozofija, istočnička filozofija kaže empty your cup, isprazni šolju. U rečniku transakcionalne analize empty your cup znači postati svestan roditeljskih traka koje te kontroliš do kraja života. I kad postaneš svestan tih traka, pošto se ne mogu brisati, jer ti obrasci su toliko jaki u nama. Evo ti primjer, da li ti se nekad desi da se zamisliš u fotelji ili na kauču ili gledaš film, i onako opustiš se. I u trenutku osvestiš svoje sedenje ili svoj govor ili držanje tela da si neko od tvojih roditelja. Pa ne. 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 Evo, ja sam sedeo
sedeo sam jutro sa suprugom, pili smo našu jutarnju kafu kao ritual, ja njoj kažem, ja sada osjećam da iz mene govori otac. Dobro, u tom smislu, mislim, ovaj konkretan primjer ne, ali potpuno se slažem da su to neki obrasci. E, i šta se dešava kada prepoznamo taj obrazac? Šta prvo uradimo? Promenimo telo, promenimo položaj tela. Zašto to radimo? Zato što dete u meni ne želi da bude kontrolisano od roditelja. Da li si nekad čula malo dete koje kaže da čekam da porastem? Pa naravno, prvo čekamo da porastemo, posle bi da se vratimo. E, posle bi da se vratimo. Dakle, u profesionalnoj prodaji mi radimo nesvesne mehanizme. Ja uvek nekako pokušavam na mojim časovima, pogotovo na Presence klubu, program koji traje 2 godine, imamo jedan deo koji se bavi dinamičkom samosvešću. Dinamička samosvest je onaj trenutak kada prepoznajem obrasce ponašanja u sebi koji me kontrolišu i prepoznajem obrasce ponašanja koji mi sagovornik radi i tera me na stvari koje mi se ne dopadaju, ali radim ih uprko zbog toga što hoću da budem voljen i prihvaćen. Jer ja verujem, ako se kupcu dopadnem i budem voljen i budem prihvaćen i radim ono što sve čika kupac od mene traži, da ću biti nagrađen. A ti si dugo već u biznisu i znam da imaš dosta iskustva i poslovnom pregovaranju, ali evo pitanje, šta misliš koji je najfrustrirajući odgovor za sve prodavce na svetu na kraju svakog prodajnog razgovora? No, čućemo se. Tako je. Čim čujete čućemo se u razgovoru, znači da ste dozvolili da vaše dete u vama vodi razgovor. Ali David Sandler, jedan mudar Jevrej koji je napravio metodologiju Sandler, davno je shvatio, ako idemo iskreni i pošteni u nepošten svet, bit ćemo često povređeni. Okay. Pritom nisam rekao da mi budemo neiskreni i nepošteni, ali da budem pripravan, zato što je dr. Eric Berne proslavio svoje ime sa jednom čuvenom knjigom Games People Play, ili koju igru igraš. Jer kupci igraju igre sa nama. I ako ne znam da igram igre, uvući će me u psihološke igre. A psihološke igre su obrasci ponašanja koji nas teraju da radimo stvari koje ne želimo da radimo, ali zato što ne znam drugačije, ja sam u emotivnom ropstvu. Jedan od primjera je pošalji mi ponudu. Evo još jedan primjer, analogiju da povučem sa, recimo, našim startupima, odnosno sa ovim startup svetom, gde uglavnom se svodi na neku poslovnu ideju ili imaš taj MVP, kako ga zovemo, minimal value product, koji je zapravo nešto što ti napraviš i krećeš da ga plasiraš na tržište. Često se dešava prezentacija, takozvani pitch deck pred investitorima ili pred nekim grantovima, fondovima, komisijama, to je suština. I tada je ta frustracija na malo drugačiji, ali opet sličan način. Dešava se da čujete, čućemo se, dešava se, kaže, bilo je super i nikad ti se više ne jave. I to je nešto što kažu, nema tog startupa na svetu koji nije morao 50-100 puta da čuje odbijanje, loše komentare, ne bi li iz toga zapravo naučio da, i da tu emocije nema. Mislim, prosto ne sedi ni onaj tamo preko puta da bi tebi pružio ljubav, nego on ima različite ili prosto je neutralan ili želi da ti pomogne tako što će ti dati svoj sud, što ne mora da bude tačno, ali će tebe na neki način i najčešće povrediti. Andreja, u terapiji važi jedno pravilo. Ne možeš dati nekom kontrolu koji ne zna šta će sa njom. Dakle, ako ti dam kontrolu, a pritom znaš da ne znaš šta ćeš sa tom kontrolom, povredit ćeš mene koji ti dao kontrolu. Sad sam ti rekao nešto što je verovatno logično, ali je opet preduboko. Jedan veliki je kanjon razumevanja i znanja ovoga što sam rekao. Zato što rečenica koju sam sad malo pre izjavio ispod sebe ima brdo korena koji čini strukturu te rečenice. Šta hoću da kažem? Ljudi ne znaju 2 stvari. Ne znaju šta hoće i koliko novca hoće potroši. Ako pitaš ljude šta želite, šta je vaša potreba, ljudi ne znaju šta im je potreba. Jer da znaju, davno bi rešili sami. Jel tako? Zašto idemo kod lekara? Zato što ne znam šta mi je problem. Ja umišljam da mi je nešto problem. Ja sam skoro bio na kiropraktici, imam problem sa laktom. Kada me kiropraktičar jedan, inače, kod mene uči Sandler, nećeš verovati, uči prodaju, jer je dečko shvatio da ošte nije u kiropraktici, nego se bavi ljudima i da bi dobio novog pacijenta mora da zna da razgovara sa njim, da bi mu taj dao novac.
I na kraju je shvatio, rekao mi je, uzrok ti je u lopatici, u nervu, gde se bol spušta u lakat. Dakle, naši kupci s kojima razgovaramo, oni samo razumeju simptom, ali ne znaju uzrok. Dakle, savjet za start-upove je ovaj. Simptom je lakat, ali to rade već iskusne firme. Nemojte raditi ono što svi rade, kaže Devica, ne radite nešto drugo. A dakle, znam da je najveći, jedan najveći strahova start-upovaca zapravo, ja sam nepoznat, tek sam došao na tržište, ovi su firme, tu su veliki giganti, kako ću ja da se probijem? Ali moramo znati biologiji mozga nešto. Moramo znati Homo sapiens. Homo sapiens ne kupuje ovo, on kupuje ovo. Onaj ko će te angažovati sutra na nekom piču, angažovat će te zato što ćeš mu pomoći da razume uzrok svog problema. Kupci plaćaju dve stvari. Plaćaju uzrok problema, jer ne znaju šta im je uzrok, i plaćaju posljedicu problema. Mi kažemo u Senderu kvantifikaciju paina. Kvantifikacija paina je sve ono sažeto što je zapravo od kvalitativnog kreirano u kvantitativno. A to znači koliko te tržišno, konkurentski, finansijski, troškovno košta problem. Startup koji to ume da reši, onoga tamo koji bira neko, uopšte neće biti briga da li si iz neke top svetske globalne kompanije. Ljude, antropološki gledano, samo jedna stvar zanima. Znaš koja je? Da reši svoj bol. Prva, to sam htjela da te pitam, da li znaš na tom pitch decku čuvenom kod startupa šta treba da bude prva dva slajda? Prva dva slajda što ne treba da budu. Ajde, pođemo tako. Šta misliš, koja su tipična prva dva slajda bilo gde na bilo kom piču? Totalno predvidivo i totalno dosadno i totalno neefektivno. Koje? Prva dva slajda. Mi smo, postojimo, naš tim, naša vizija, to nikog ne zanima. Znači, prvi slajdovi, što kaže David Sender, selling is not, it's not about me, it's all about you. Tako je, zato treba da bude problem, pa rešenje. Znači, to je prva stvar na koju treba neko da se uhvati, u smislu da mu predstaviš koji ti problem si locirao i šta je tvoje rešenje za to. Sun Tzu, kineski filozof i ratnik, i general, tvorac čuvenog štiva umetnost ratovanja, The Art of War, kaže ovako, svaka bitka je dobijena pre početka bitke. U umu generala. Dakle, ne idem u bitku da razmišljam o strategiji. U bitku idem da sprovedem strategiju. Dakle, svaki prodajni sastanak, svaki pič je dobijen pre piča. U umu, a to je strategija. Dakle, na pič ne idem da razmišljam šta ću da kažem. Na pič idem samo da sprovedem ono što sam već pre toga smisli šta ću da kažem. Dakle, čitav kosmos i priroda funkcioniše do crte i od crte. Ništa neće nastati od crte ako nije nastalo do crte. Jer ono što nije nastalo do crte nema predispoziciju da nastane od crte. Ti si golfer, koliko sam ja čuo. Pa nisam baš golfer, profesionalni, ali znam da igram golf. Evo, ja sam nekad počeo na žavlju kod naših prijatelja Saša Jokića da igram golf. David Sener je volao da igra golf. Od akcije, reakcije, zavisi swing i zavisi koliko će ti loptica otići daleko u teren. Dakle, sve ono što je swing i što je akcija, kreirat će reakciju. Dakle, akcija je do crte. Ako ovde nisam dobio pitch i prodaju, neću ga dobiti ni ovde. Jer ljudski mozak je neviđen saboter. Mozak nam možda nije prijatelj. Mozak operiše u zonama udobnosti. Mozak ništa neće raditi drugačije što ne radi ovde. Dakle, što kaže Kobe Bryant, samopouzdanje se stiče na treningu, ne na utakmici. Okay. Odlična poruka, da. Mislim, ovo je sad onako jedna potpuno druga dimenzija, ali mislim možda i najvažnije, jer zaista kada dođete, ako niste spremni, a tu sad opet najviše dolazi do izražaja u glavi i zaista emotivno spreman na taj izazov, onda džabe najbolji slajdovi, najbolja prezentacija. Ali je ta prezentacija jako važna, ona opet izlazi iz čoveka i ta ubeđenost i vera u to što radi ili ne.
E sad, imamo tu faktore treme i tako dalje, koji mogu da poremete malo taj performance. Ali negde rečenice ima toliko toga što bih te voljela da dotaknemo. Give to get je nešto što sam puno puta čula od tebe. Šta tu tačno misliš? Wow, pa to je... David Senner je... on je to uzeo od Ralph Waldo Emersona, američkog pesnika i pisca. On je to pisao u esejima Zakoni kompenzacije. Čitav kosmos kompenzuje, mi kompenzujemo, ljudi kompenzuju, mi kompenzujemo ono što nemamo, kompenzujemo nečim drugim. Dakle, čovjek ne može da se vrati u mamin stomak, ali želi da kompenzuje to čime da ga neko voli prihvati. Dakle, beba ne može da uđe u mamin stomak, ali beba kompenzuje tako što mama mu prisloni glavicu da kaže zlato moje i beba se umiri. Dakle, kompenzacije radimo svi svakodnevno. A give to get je toliko duboka filozofija, toliko duboka... Evo, uzet ćemo primjer roditeljstva. Roditelji od nas give, but not get. Roditelji nas programiraju kroz uloge i roditelji nas baguju kroz programe if then. Ako budeš dobra u školi, razmislit ćemo o tvojoj ekskurziji. Ako pojedeš sve iz tanjira, mama će te više voleti. Ako popraviš kece iz engleskog, razmotrit ćemo tvoju želju da ne ideš drugaricom iduće nedelje i tako dalje. Dakle, mi smo učeni antropološki kroz odrastanje na get. Nama samo traže i uslovljavaju nas, ali ne postoji give. Šta je give to get? Give to get je ne mogu ti tražiti ako ti ne dam. U biznisu give to get znači daću ti šansu i želju i volju i mene celog da te razumem. E onda ću ti uzeti nešto. Dakle, ja često počinjem sastanke sa direktorima, vlasnicima s kojima se ne poznajem. Ja im kažem ovu rečenicu, pa tako da tvoji gledalci mogu da iskoriste sutra u nekom realnom pregovaranju. Kažem, Andreja, drago mi je što si našla vremena za ovaj naš sastanak. Nikada ne kažem hvala ti što si došla, jer je to submisivna pozicija u razgovoru. Kažem, drago mi je što si našla vremena za razgovor. To znači da ti je bitan razgovor sa mnom. Okay. I kažem dalje, ja još uvijek nisam siguran da li mogu da ti pomognem, Andreja. Mi smo referentna kompanija koja postoji 50 godina u svetu i radimo neke jako dobre stvari iz oblasti tehnologije, menadžmenta, poslovanja, upravljanja resursima, prodaje, dizajna kompanije na viši nivo, smanjivanje troškova, povećavanje prodaje, tržišnog gepa i tako dalje. Ali pošto te ne poznajem, ne bih sebi dao toliko odgovornost da ti pričam nešto što mogu da uradim, a pritom te ne znam. Da, okay. Potpuno menja okay. Kontekst razgovora. Okay. Da li ti ima smisla? Da li ti ima smisla da jedan drugom damo šansu da se malo bolje upoznamo i negde kako razgovor bude tekao da se možda dodirnemo u nekoj malo većoj otvorenosti. Znam da se prvi put vidimo, ne poznajemo se i nije lako biti otvoren prema nekom. Ali kako drugačije da radimo biznis? Ovo ti je give to get. I koliko vremena ti je trebalo? Mislim, koliko je u stvari ta verbalizacija namere važna? Koliko je način na koji ćeš nešto reći? Evo sad si bukvalno povuku paralelu između dve vrlo slične rečenice, koliko različito će neko to da shvati. Da. I koliko će tvoju poziciju u odnosu na to sa kim razgovaraš promeniti, način na koji ćeš u stvari prokomentarisati. Zbog vremena ću biti malo onako efikasan. Dakle, mi smo 95% šimpanze, primati. Nas 5% samo deli genetska osnova u odnosu na majmune. I zapravo tih 5% je stvorila čovjeka koji vlada kosmosom, barem ovim delom kosmosa. Svo naše ponašanje, sam naš bihevioralni pokret dolazi od šimpanzi, dolazi od gorila, dolazi od primata primarnih. Dakle, kaže David Senner, it's not what you say, it's all about how you say. Jer opet se vraćamo na dete do pete godine života, dete do treće godine života. Mama može reći neku poruku u retoričkom smislu, vrlo prijatnu, ali u emotivnom smislu jako lošu, jako oštru. Dete će shvatiti onu emotivnu poruku. Hoću da kažem da je najveći medij za razgovor i najveći medij kojima dajemo utisak o sebi zapravo telo. Ako glas kao moćan jedan faktor u razgovoru, glas
i moje telo spojim u jedno, dobit ćemo moćnu fiziologiju. Fiziologija utiče 93% na kreiranje poruke o nekom. Samo 7% su reči. A mi se najviše fokusiramo na reči. Dakle, kad se reč i fiziologija spoje, dobije se moćan medij. A to je, da ti uporedim, recimo kada režiser okuplja prvu klapu ili pravi se neki komad u Narodnom pozorištu, kad se prva klapa okupi, oni ne rade odmah izražajnost govora. Oni prvo dobiju tekst, scenario. Prvo se uči tekst. Prvo se okupe svi u krug, pa svako ima scenario, pa se prate, pa kaže, ej, Andreja, sad ti ulaziš sa onim. Posle ulazi Sergej. Ne, onda ti ulaziš sa onim. Prvo se pravi skripta, pravi se kostur, čita se tekst, uči se tekst. Kako se tekst polako uči, vežba se izražajnost, verbalizacije, emocije i tako da. Na kraju se sve to sklapa u jednu divnu celinu. Zato je prodaja kao nauka posebna veština kod čoveka. Dakle, ja verujem da svaki čovjek treba da zna nekoliko stvari u životu. Treba da zna kako da oživi nekog, da mu da reanimaciju. Treba da zna kako da preživi u prirodi, kako da nađe sklonište, kako da se skloni divlji zveri. I treba da zna retoriku. Mi mislimo da ako nam je data azbuka ili abeceda, da znamo da pričamo, da mislimo da znamo da komuniciramo. To nas niko nikad ne učio. To ti prodaje. Ti si vlasnik i zapravo predstavljaš jedno od najtrženijih i najboljih poslovnih licencija, odnosno Sandler. Da li možeš da nam kažeš malo više o tome? Zašto si uložio sebe i toliko, pretpostavljam, i novca i vremena u tako nešto? Ovo dobro ti je pitanje, to baš mi je pitanje dobro u korelaciji sa ljudima koji ulaze u startup. Dakle, šta je definicija znanja? Ja često pitam ovo pitanje i ljudi mi daju definicije koje nisu baš ono što možda očekujem. Čemu služi znanje? Znanje služi samo jedne stvari, da preživim. Ako nemam znanja, ne mogu da preživim. Ne samo da preživim. Ja u prirodi, kad mi se desi neka nezgoda ili nešto nepredviđeno, ja prvo moram da znam da preživim, da opstanem i da se razvijem. Preživeti onaj prvi šok, moram da se sklonim od kiše, od divljih zveri, da nađem hranu, to je već opstanak. A kad se sjedinim sa prirodom i postanem deo nje, ja zapravo saživljujem sa njom i ja živim. Dakle, preživeti, opstati, razvoj. To ti je prosto neka hijerarhija start-upova. Start-upovi će imati, evo, nek me se sete, nek pogleda ovaj podcast puno puta. Prvo preživeti, pa opstanak i tek onda ide razvoj. Dakle, zbog čega sam uložio jedan izvestan, ja bih rekao, jedan veliki novac u licencu? Zato što imamo odgovornost, a odgovornost je sposobnost davanja odgovora. Da bih ti dao odgovor tebi, Andrej, ili mojim klijentima koji plaća jedan veliki novac da ih naučim stvarima, ja im dajem znanje koje treba da im pomogne da iz tačke A dođu u tačku B. Ali pritom zaboravljamo da ne možeš biti poslovno bolji ako lično ne postaneš bolji. Dakle, lični razvoj je booster koji tera Space Shuttle u orbitu. Ljudi hoće da naprave milijardu, da naprave 100 miliona evra. Ne znaju da pričaju, veruj mi. Ne znaju da izgovaraju rečenice. Ne znaju da se ophode, da se emotivno povezuju s ljudima. Misle, ako znaju azbuku i koliko ima slova azbuka, da znaju da pišu kod Dostojevski. Znači, veština se uči. Sandler, Harvard, mi smo jako ponosni na to. Ono što Evropa još uvek nema, verovatno nikad neće imati, to je elitizam odnosu na Ameriku. Amerika je dalje nosilac najvećeg znanja na svijetu. Najbolje znanje trenutno koje postoji nalazi u Americi. Najbolje MBA programi se nalaze u Americi. A Sandler je strateški partner, je li tako, Harvarda? Da. Znači, studenti MBA i poslovne škole na Harvardu uče module koje mi učimo ovde u Srbiji, eks Jugoslaviji, na to sam jako ponosan. Pravo znanje preseca, da. To je rekao Nikola Tesla Thomasu Edisonu. I rekao mu je, dokazat ću ti da je neizmenična struja bolja od tvoje jednosmene. I to se na kraju desilo. Dakle, mi moramo konsultanti da pomognemo ljudima i kolegama, da im pomognemo da vide ono što konsultant vidi. Jer konsultant ima lateralni vid. Znači, to je lateralni vid. Ljudi u biznisu, vlasnici biznisa, ljudi koji su moji klijenti, imaju više fokusirani vid. Koliko god vlasnik biznisa vidi, ja vidim više od njega i zato me plaća. On me zapravo plaća za mrtav ugao koji ne vidi retrovizora. Kažu da 1 od 10 startupa uspe.
Ja verujem da bi mnogi od tih 9 koji ne uspeju lakše to shvatili ili brže uvideli. Da li si imao nekad iskustvo da možda uočiš da nešto ne ide u pravom pravcu i da nam daš možda, eto, da čujemo kako to izgleda sa ugla konsultanta kada treba nekom da saopštiš da kormilo drugačije okrene? Vlasnici biznisa su najveći problem u firmama. Tačka. Znači, vlasnici kapitala, direktori, operativni direktori, ljudi koji operativno vode kapital su najveći problem u firmi. Tačka. Kao što su founderi, ja ću se nadovezati, su zaljubljeni u svoj proizvod jako često i prosto ne vidiš širinu. Druga stvar. Zahvalnost, skromnost i poniznost su tri vrline viteza. Ne možeš dobiti titulu viteza u stojećem stavu, moraš da klekneš. Zbog čega sam ja napisao knjigu sa egzotičnim naslovom Hrani tegu ili porodicu? Dakle, onaj ko ume da kaže šta čini uspešne ljude, start-upovce, čine ih dve ultimativne veštine. Prva veština je vrlo iskren prema sebi, što je jako teško. A drugo je što traži pomoć kad vidi da je iskren prema sebi i da mu nešto nedostaje, da mu nešto fali. Ljudi će prekupiti Porsche Cayena, pre će kupiti top sportski auto, nego će uložiti u ljude, u njihovo znanje. Jer misle se te stvari podrazumevaju. Dakle, prodaja je veština koja se uči. Ne uči se na seminarima, ne uči se iz knjiga, kao što najbolji teniser sveta ima svoja tri mentora koji ga dalje uče. Ali oni njega ne uče kako se drži reket. On to zna i bez njih. Zašto mu trebaju njegovi mentori? U dve stvari. Da mu pomognu da on prepozna ponašanje koje nije produktivno, da ga prepozna, to je ona dinamička samosvijest koju sam pričao na početku, i da ga katuje, jer je Novak subjektivno emotivno biće isto kao što sam ja prema sebi subjektivno emotivan. Neko sa strane mora da me lateralno sagleda i kaže to ti nije dobro, šalješ lopticu preko servis linije. I drugo, da mu gradi novo ponašanje koje je produktivnije, koje će mu pomoći da baca lopticu tamo gde treba. U prenesenom značenju biznis rečnika, da ne daješ pitch tamo gde ne treba, da ne pričaš u prva dva slajda, mi smo postojimo, ovo su naši tim, to nikog ne zanima. Da znaš da nađeš nekom pain ili bol, da na početku razgovora znaš kako će biti ishod razgovora na kraju, to treba da naučiš, odnosno da imaš kontrolu razgovora. Nama je govorio David Sandler. Nikada se ne odreći kontrole razgovora u prodajnom razgovoru. Jer kontrola razgovora ti donosi da hraniš porodicu. Ako nemaš kontrolu razgovora nad sobom, nad procesom i nad publikom, hranit ćeš ego. A od ega se, od 10 startupa, 9 se zatvara. Da, znaš, došli smo u stvari do suštine i nekako si ispričao, ali moram da ti postavim to pitanje s obzirom da je ovde tema preduzetništvo, a i ti si preduzetnik. Kako bi definisao tvoj put i životni i karijerni, čemu te sve naučio, onako u kratkim crtama, nekim porukama? Možda nisam dobra osoba za to, ali ću se potruditi da budem dobra osoba, da dam zapravo give to get. Dakle, verujem da postoje samo dve vrste posla u životu, dve vrste zanimanja. Prva vrsta zanimanja je ona koje moramo da radimo, jer mi živimo u glagolu civilizacije moram. Pogledaj koliko koristimo glagol moram. Moram na posao, moram na sastanak, moram za kastić, vidi, moram. Ne koristim glagol treba ili hoću, moram. Dakle, prvo sam uslovljen moram. Dakle, imaš poslove koju moraš da radiš da bi preživeo. Živimo u monetarno-kapitalističkom sistemu koji kaže imaš novac, imaš da jedeš. Nemaš novac, crkni. To je monetarno-kapitalistički sistem. Ali se ex-Jugoslavija naučila jednoj neviđenoj behavioralnoj teoriji praksije, to je da čovek nije motivisan novcem. Čovek je motivisan ideologijom. Ko je izgradio Jugoslaviju? Radne akcije. Ljudi su radili za ideologiju, a ne za novac. Ali to je sad druga tema, neću se baviti njom. Dakle, imaš posao koji moraš da radiš i imaš posao koji ti je spušten. Ako me razumeš, od koga spušten? Od nekog. I nemaš mu pobeći. Ja sam teo svoju firmu da zatvorim nekoliko puta. Smučila mi se bila. I ljudi, i HR menadžeri, i vlasnici koji lažu, koji hoće da te povrede.
Rekao, pogledaš istorijske civilizacije, mi smo, istorija naše civilizacije su ratovi, povređivanje, ubijanje. Samo nekolicina njih je pisala pesme i napravila to što jeste. Nije 7 milijardi ljudi bilo Dostojevski ili Jesenjin. A mi se ubijamo non stop. Dakle, posao koji ti je spušten, ja ne mogu da od njega pobegnem. Znači, ja moram da ga uradim do kraja. Dakle, ono što me naučilo moje iskustvo jeste da, reći ću logoterapeutsku rečenicu, s njom ću da završim. Jako je duboka. Ona glasi ovako. Dobro je da jesam uprko svemu. Da, mislim da si mnogo rečenice rekao danas, koje će naše svakako gledalce da nagnu, ali to i jeste ideja da inspirišemo na neki način da se zamisle na neke teme, ako ništa drugo, ali ovo što ti radiš svakako, samo predstavi još na onako ukratko šta je, na koji način mogu ljudi doći do tebe i bez obzira da li imaju već kompaniju ili slušaju nas naravno i oni koji imaju i posluju već na tržištu, nisu samo startupi, ali na koji način možeš da pomogneš i da li uopšte radiš konsultacije mladima, odnosno ne mora da budem ni mlad. Ne znam zašto vezujemo startupi da su mladi, ali ajde kažem početnicima u biznisu. Vrlo jednostavno. Probajmo da tretiramo konsultanta kao lekara opšte prakse. I kod njega dolazimo ponizno i skromno, znači bez garda, trebamo pomoć. Da bi došli kod konsultanta ili kod lekara, prvo moram da sam sa sobom tu šinu izvadim iz kičme. Ta čelična šina koja mi ne dozvoljava da kažem imam problem. Svaka firma ima problem, svaki čovjek ima problem, svaki organizam živi ima problem. Pa vidi, moje tržište je bezgranično. Ali radim svega sa nekolicina kompanija. Kako to objašnjavaš? Ljudi neće da priznaju da imaju problem. Onaj ko prizna da ima problem, taj je blagosloven. Treći je to zakon vlada svetom. Ako je klatno u mirovanju, to klatno treba da se pomeri. Ali ako je klatno u njihanju, znači što je veća akcija, veća reakcija. Dakle, što je veći problem, veća je šansa. Ako nemaš problem, nemaš pretpostavku, šanse. Dakle, blagosloveni su ljudi sa problemom jer imaju šansu. Blagosloveni tvoji gledalci koji imaju problem, jer imaju šansu. Možemo nekako da nadovežemo ovu rečenicu koja meni je jako zanimljiva, onako mi je ostala, pa sam je zapisala, zbog čega se nisi ubio od Freuda u odnosu na zbog čega si hteo da se ubiješ. Kada pričamo o tom nekom sagledavanju stvari svog života i problema, da li da povežemo nekako to sa tim doživljajem u stvari svog biznisa. Vrlo, vrlo kratko, dakle, da ne kratko. Dakle, Freud je rekao da smo određeni deterministički zato što smo vaspitani na taj način, zato što smo odrasli na taj način, odnosno vaspitani, odnosno sociološko okruženje nas je formiralo i tu je Freud apsolutno u pravu. Ali kako rastem u životu i kako moj self, moj ja sazreva i dinamički postajem svestan svog života, u jednom trenutku života ja kažem dosta ovako više ne ide, ne sviđa mi se moj život. Zašto? Pa ne živim život kakav ja želim. Bog je stvorio čoveka po svom licu i naliču, da bude slobodan. Dakle, ali tog trenutka kad kažem ja ne želim više da budem taj kakav jesam, ja prihvatam odgovornost za sopstveni život. Većina ljudi neće odgovornost, jer odgovornost boli. Dakle, zašto se niste ubili je pitanje Viktora Frankla, koji bi pitao svog pacijenta koji će izvrši samoubistvo. Zbog čega si ipak nisi ubio? Frankl bi tražio nagoveštaj, iskru, seme, nadu, pupoljak smisla. Zašto si ipak nisi ubio? Jer to je poziv iz budućnosti. Zašto start-upovi propadaju? Zato što nemaju poziv iz budućnosti. Čovek, homo sapiens, mora da ima poziv iz budućnosti. Ako nemaš poziv koji te zove iz sutra, u danas, da ideš sutra, ti si mrtav čovek, nemaš pogonsko gorivo. Freud bi te pitao zbog čega si htio da se ubiješ. Frankl bi te vukao u budućnost, a Freud bi te vukao u prošlost. Eto, zato je razlika ta velika. Fenomenalno. Pokušala sam da oformim pitanje, da ubodem u centar ovog poruke koje sam želela da izvučem. Mislim, uradio si to bez mog fenomenalnog pitanja. Ali odlično. Ti si zasluženo zato što mi postavila to pitanje. Odlično, hvala ti.
puno na ovom inspirativnom, pre svega, razgovoru i hvala što si doneo ove dve knjige koje će dobiti naši gledaoci koji ostave najkreativnije komentare. S obzirom da smo kanal koji je tek počeo, ja bih dala bar dve nedelje, recimo, da ostavljaju komentare. Ali ti deli knjige, nemoj meni da daš to, molim, bit ću subjektiv. Ja ću podeliti knjige, ali ćemo zajedno izabrati najinspirativnije komentare nakon današnjeg razgovora, ne bih davala dalja uputstva. I pre svega, drago mi je da si odvojio, tako prava poruka, drago mi je da si odvojio danas vreme da ga provedeš ovde sa nama u emisiji Start Me Up. Mnogo nam to znači, a još više će značiti svima koji to preslušaju. I vidimo se u nekoj sledećoj emisiji. Ćao. Pozdrav.